mi smo ovde na centralnom gradskom trgu, kao što si rekla, sa nama Bojan Pešić, načelnik odeljenja za urbanizam, stambeno-komunalnu delatnost i inspekcijske poslove. Dve teme ćemo obraditi ovog jutra, počinjemo od onog konkursa za sufinansiranje uređenja fasada u cilju poboljšanja energetske efikasnosti. Gospodine Pešiću, hvala najpre što govorite za našu televiziju, malo rogobitan naziv, ali jednostavno je tako, krajem prošle nedelje završen konkurs, pa eto, najsvežije informacije po tom pitanju. Najpre, dobro jutro vama, dobro jutro svim vašim gledalcima. Da, do utorka je bio konkurs za javni poziv za besplatno sufinansiranje na uređenju fasada, znači za besplatno sufinansiranje radova i izrade projektne dokumentacije. Mi smo se čekali još dva dana da nam pristignu eventualno one prijeve koje su poslate poštom. Znači, otvorili smo sve prispele prijeve. Mogu da kažem da smo primili ukupno 24 prijeve, od toga 9 njih je za sufinansiranje i izvođenje radova, a 15 njih je za sufinansiranje izrade projektne dokumentacije. Da podsjetiću vaše gledalce da je grad ove godine opredelio 15 miliona za ove namene, da se sufinansira maksimalno sa 80%, a da građani, sugrađani, odnosno vlasti stanova moraju da izdvoje najmanje 20%. Ono što nam prestoji u narednom periodu, mi imamo rok od 15 dana od dana završetka javnog poziva, da sve prispele ponude pregledamo, da izvršimo rangiranje u skladu sa kriterijumima koji su propisani i da prosledimo izveštaj gradskom veću koje će potom doneti konačnu odluku o onim stambenim zgradama koje će biti sufinansirane. To sam hteo da vas pitam, šta se boduje, šta sve ulazi u rangiranje, rekli ste, naglašavamo sufinansiranje, ima li vezi to koliko sredstava skupe stanari stambene zajednice, pretpostavljam dotrajalo zgrade, kako to ide? Znači, ono što je propisano i javnim pozivom, to su kriterijumi na osnovu kojih se vrši rangiranje, a to je zona u kojoj se nalazi stambena zgrada, neophodnost i hitnost intervencije koje ocenjuje građevinska inspekcija i ono što ste vi napomenuli, procenat učešća stambene zajednice. Kada mogu da se očekuju rezultati, postoji li neki rok do kada treba da donesete odluku? Znači, ja sam rekao, mi imamo 15 dana od dana završetka konkursa da pripremimo izveštaj i prosledimo gradskom veću, koje će potom na sednici doneti odluku, konačnu odluku o tome koje će stambene zajednice biti sufinansirane i za radove i za izradu projektne dokumentacije. Pokazalo se da je ovo odličan projekat i za nas je zgrada u ulici Vojvode Stepe, znamo za radove u ulici Knjaža Miloša, trenutno su u Dragoševoj, ako se ne varam, radovi i ovo interesovanje, novina je ove godine da se finansira i projektna dokumentacija, izrada projektne dokumentacije. Mi smo i 2018. Imali takođe dve linije sufinansiranja i tada smo 9 stambenih zajednica sufinansirali za izradu projektnih dokumentacije. Ima interesovanje obzirom, kao što ste rekli, tu je zgrada iza nas, onda tu je zgrada u Knjaza Miloša koje su urađene, a znamo da ima dosta stambenih zgrada koje treba urediti. Mi smo i očekivali veliki odziv, ali možda ne baš toliki. Naravno, mi ćemo sa tim nastaviti u narednom periodu, tako da znaju svi oni naši sugrađani koji ne budu, da tako kažem, prošli po ovom javnom pozivu, imaju prilike naredne godine da ponovo učestvuju. Uvijek građani postavljaju pitanje, oni koji nisu u stambenim zajednicama, tako i za grejanje, eto sada i ovde, da li u planu možda i sufinansiranje uređenja fasada privatnih zgrada? Mi smo i tu temu razmatrali i vidjet ćemo, još uvek to nije konačna odluka, ali vidjet ćemo da li će se sledeće godine sufinansirati i porodične stambene zgrade, znači individualni objekt isto u ovom delu, ali kažemo o tom potom, vi ćete blagovremeno obavešteni. Još jedna delatnost iz vašeg delokruga posla, gradski, prigradski saobraćaj, eto, pratimo situaciju oko početka školske godine, ako sve bude u redu i ako se izabere taj model, prva, druga smena, međusmena, da li već unapred razmišljate o organizovanju tog, sećamo se onih đačkih polazaka koji su uvek najaktuelniji i ovde u gradu i prema selima, da li se već razmišlja u tom pravcu i koliko ste zadovoljni kako sada funkcioniše gradski prevoz, ajde i to da pitam. Naš gradski prigradski saobraćaj trenutno funkcioniše po takozvanom letnjem režimu vožnje, od 1. septembra
počinju ti đački, takozvani đački polasci. Ono što nama predstoji je da na osnovu informacije o rasporedu rada škola, lepo ste rekli da se planira višesmenski rad, da tako kažem, tako da mi u skladu sa tim rasporedom koji budemo dobili, zajedno sa našim prevoznicima ćemo se naravno sastati i razmotriti i dogovoriti da i gradski i prirodski prevoz uskladimo sa ovim novim, da tako kažem, okolnostima, odnosno novim rasporedom rada po školama. Hvala vam najlepše. Eto, Vanja, čuli ste od Bojana Pešića, veliko interesovanje za projekat sufinansiranja obnove fasada radi energetske efikasnosti. Raduje nas da je to tako, a misli se i na početak školske godine, pratit ćemo situaciju i videti hoće li biti nekih promena kada su đački polasci u pitanju. Toliko za ovo jutro sa Centralnog gradskog trga.